Pozdrav ljudi, dobrodošli u najnovije izdanje emisije WhatsApp. Naše kamere i ovog puta bile su vredne i spremile razne zanimljive priloge iz života poznatih. Sa kim smo to ovog puta razgovarali, vidjet ćete u narednim minutima. Moje ime je Ilija i možemo da počnemo. Mlada modna blogerka Iva Jeremić govorila je na razne teme. O svojoj karijeri, o saradnjama i kampanjama koje je radila, kao i kako uspeva da napravi balans između privatnog života i Instagrama. Ja sam počela da se bavim time 2015. godine, zapravo ne konkretno da se bavim. To je počelo tako spontano dok sam ja živela u Americi. I drugarica i ja smo jednostavno htjela da popunimo vreme nakon časova. I tako volele smo samo da se oblačimo, da se modiramo i da se fotkamo. I tako je to malo po malo počelo. I onda sam, da kažem, u tom nekom periodu narednih par godina dosta putovala i mislim da se tada moj kontent jako dopao publici. I, na primjer, pre 2,5 godine sam počela da dobijem upite za saradnju, ozbiljne upite za saradnju. Ljudi su počeli da me prepoznaju na ulici i da pitaju da se fotografišemo. I, da kažem, tada sam ja počela ozbiljno da shvatam taj moj hobi u tom trenutku i da tada je to preraslo u posao. Ja smatram da influencer mora da ima neku tu energiju kako bi privukao svoju publiku da i da prenese neko svoje mišljenje na njih, jer tako sama reč influencer znači da ti utičeš na svoju publiku. Naravno, ne očekuje se da će tvoja publika misliti sve isto što i ti. I to je normalno, svi smo, da kažem, jedinka za sebe. Ali mislim da moraš da imaš neku tu, kao da kažem, energiju, da zračiš nečem, da ljudi to prepoznaju u tebi i da prepoznaju u tebi zapravo taj X faktor. Za mene, da je osoba u trenu, to jeste da prati, da kažem, ove sve neka najnovija dešavanja koja se dešavaju u svetu, u našem gradu ili gde god. Tako da kažem, to je neka osoba koja prati sva ta dešavanja. Naravno, nije nužno da ti u sve moraš da se uklopiš i postoje stvari u koje ti namerno nećeš da se uklopiš. Ja pa uvek, kada vidim da je nešto baš isfarsirano, ja namerno to neću. Najviše pitanja je vezano za moje školovanje, kako si upisala, kako je bilo, da li može da se zaposli posle fakulteta, znači to je pitanje broj 1. Nakon toga, uglavnom, gde si kupila ovo, gde si kupila ono, koje voliš make-up proizvode, naravno, uglavnom sve za beauty i fashion i naravno ima dosta pitanja i za moja putovanja. Često me pitaju, na primjer, je li imaš neke savete, kako jeftino naći karte, kako, da kažem, najbolje provesti vreme u nekom gradu, tips and tricks za fotografije. Tako da, uglavnom su to neka pitanja, nema, da kažem, nekih specijalnih, intimnih pitanja, mislim, prođe po neko pitanje, naravno. Moja radna nedelja nije zezanje, trčanje sa lokacije na lokaciju da pijem kafe s drugaricama, nego ja svaki dan radim od 8 do 5. I tek nakon toga trčim na lokaciju da napravim kontent koji ću postovati u toku te nedelje. Tako da sam ja sebi rekla, evo ovako, ti ćeš da radiš svoj regularni posao i da se trudiš, da budeš najbolja u tome od ponedeljka do petka, a zatim ćeš subotu i nedelju, nećeš se izložavati kod kuće, gledati Netflix i glupirati se, nego ćeš jednostavno ustati u 7, otići napraviti kontent i postovati ga u toku nedelje. Ja ustanem u 7:15, u 8:30 sam već u kancelariji. Naravno, tu je, da kažem, gomila sastanaka, smišljenja strategija i raznih nekih stvari. Radim na jednom fenomenalnom projektu u e-commerce kompaniji. Imat ćete svi priliku da budete korisnici krajem, tako, u junu. Vidjet ćete šta je to jako, jako zanimljiva priča. Tako da radim eto do 5, nakon toga ili odem na trening ili završavam neke svoje, da kažem, obaveze koje imam i uveče, ili ako nemam neko fotkanje, onda sam sa svojim najbližim. Ja obožavam da sam stalno u oversize duksevima i trenerkama. Znači, i često kad snimam neke, na primjer, holove kod kuće, ja sam uvek u tim duksevima jer to je moje kućno izdanje i volim da me ništa ne stiže, da je meni sve to udobno. Dok, na primjer, moj stil za Instagram je uglavnom neki onako classy, prefinjeni, ponekad se provuče neki urbani styling. Imala sam ponudu konkretno od jednog multinacionalnog brenda, mislim, koji je, svi ga znamo, i oni su meni nudili saradnju za garderobu, ali onda sam ja razmislila, vidi, oni mene mogu stvarno ozbiljan novac da mi plate, ali to je nešto ja nikad lično ne bih obukla. I jednostavno, ja kao Iva Jeremić, ja gradim sebe kao brand, jednostavno ne mogu reklamirati svaki proizvod i da me, da kažem, ljudi spajaju sa takvim proizvodima. Tako da mislim da je jako, jako bitno selektovati proizvode s kojima radiš.
Frontman grupe Magla Band Vlada govorio je o tome kako mu je protekla prethodna godina, šta mu je ona odnela, šta donela i kakve su mu to očekivanja od ove nove godine. Nekup novu ljubav, tuga na tugu više ne ide, o ne, rušim zidove. Ja nikad ništa ne očekujem, ja se nikada ni na šta ne baždarim unapred, jer onda u tom slučaju može doći do razočarenja nekog. Tako da, nikad se ne baždarim i ne očekujem ništa, apsolutno. Ono što je najvažnije je zdravlje svih nas, pa kako bude biće. S jedne strane, nedostaje mi jako i nastup i publika, s druge strane, možda bih po prvi put nakon 10 godina radujem se iskreno da provedem sa svojom porodicom. Da li je ova godina što se tiče karijere i muzike bila produktivna? Pa jeste, obzirom kakva je situacija. Objavili smo početkom godine pesmu Stabilno loše koja je opisuje 2020. I objavili smo, bili smo deo projekta Zvezde peju i Zvezde 90. Olovna ruka, tako da je, mislim da je sasvim okej dve pesme za ovu situaciju, za ovu godinu. Da li izlaze neki novi projekti početkom ove nove godine? Početkom možda, ali ne bih sad ono da kažem, pošto sam x puta govorio, objavljamo pesmu tada i tada i nije se tako ispostavilo, ali mislim da negde do marta, aprila bi trebalo, publika neko očekuje, biće nešto lepo. Šta je te naučila ova 2020. godina? Naučila me da treba da budemo srećni kada smo zdravi. Mislim, generalno šta god, i kad vidim zvezdu padalicu i kad god se prekrstim i pomolim se uvek za zdravlje, ali i definitivno je tako, treba da budemo srećni ako smo zdravi. Sada ćemo pogledati šta je to bilo najaktuelnije, najčitanije na portalima i društvenim mrežama. Izgleda da Svetlana Cetara-Žnatović ima novog dečka. Vest je juče odjeknula kao bomba. Mediji pišu da je već neko vreme u emotivnoj vezi sa Bogdanom Srejovićem iz Beograda. Prema rečima izvora bliskom paru, upoznavanje se dogodilo na rođendanu Cetine prijateljice, a posle nekoliko nedelja druženja započeli su romantičnu ljubavnu vezu. Od nove godine počeli su zajedno i da izlaze u javnost, čemu svedoče i ove paparaco fotografije nastale u jednom beogradskom restoranu. Pre toga ovaj par viđen je na Jahorini. Naravno da Cetin odlazak na Jahorinu nije prošao nezapaženo, a samim tim ni misteriozni muškarac od kojeg se nije odvajala. Bogdan je dugi niz godina u ugostiteljstvu, iza sebe ima brak, razveden je skoro 5 godina i ima ćerku Iskru. Senida Hajdarpašić u junu prošle godine nije napustila Sarajevo i vratila se u Ljubljanu zbog koronavirusa i zatvaranja granica, već zbog ozbiljnih pretnji, pisao je Kurir. Slovenačka zvezda odlučila je da prekine saradnju sa takozvanom estradnom mafijom i da samostalno nastavi karijeru, što se njima nije dopalo. Kurirov izvor blizak Senidi otkrio je da je ona već neko vreme bila nezadovoljna, jer je od nastupa dobijala svega nešto više od 30%, a ostatak je išao sarajevskim saradnicima. Kada je odlučila da promeni tim saradnika, među kojima su bili i Buba Koreli i Džala Brat, oni su odlučili da joj se osvete. Jedan njen prijatelj, piše Kurir, kontaktirao je Senidu i rekao joj je da se skloni iz Sarajeva na neko vreme, što je ona i uradila. Otišla je u Ljubljanu. Preneo joj je da su njeni bivši saradnici rekli da će proći gore od Maje Berović, koju je pucano na kombi u kojem su bili njeni muzičari. Ljudi moji, to bi bilo to za današnje izdanje emisije WhatsApp. Ja se nadam da ste uživali, a mi se gledamo sutra u isto vreme na isto mestu. Ostanite uz RTV. Ćao!